Dobru čorbu, spreman sam da krenem i na malo duži put. A za dobru riblju čorbu, otišao sam čak do Trebinja. I tamo mi je, kraj reke Sušice, moj prijatelj Ilija pokazao kako se pravi trebinjska vinogradarska riblja čorba. Ilija, ova vaša Hercegovina je lepa, ali dosta krša ima. Odakle sva ova riba? Pa imamo tu jednu rječicu, Sušicu, koja se ulijeva tu u jezero. I za ovu priliku smo odabrali, naravno, za riblju čorbu. Znači čorba je na repertoaru? Jeste, na repertoaru čorba. I izabrali smo ribu strugač koja je ulovljena tu u ovoj rijeci. To je taj pozdravni strugač. Sušicu jeste. I za ovu priliku smo pripremili još dvije vrste ribe, a to je potočna pastrmka. I pošto smo mi, tako reći, mediteranski grad, blizu smo i mora, Dubrovnik je na domak i Herceg Novi, pa smo se odlučili da dodamo još i oslić. Ja ovdje imam jednu pastrmku, doduše ne onu pravu rečnu, već sa pijace. Imam jednu oradu i imam malo skuše. Dakle, to su tri vrste ribe koje ću ja koristiti za ovu moju čorbu. Vinogradarsku čorbu. Pa prvo ćemo da ovaj strugač malo posolimo. Znači mora da se posoli. Da, morskom solju obavezno. Malo iznutra. Tako je. I sad ćemo malo iseći ovaj limun i nacediti pola limuna po strugaču. U čorbu, naravno, ide kompletna očišćena riba, sve sa glavama, jer to daje, naravno, onaj autentičan ukus riblje čorbe. Sok od jednog limuna. Malo soli. Sve dobro promešam. I ostavim da se marinira dok ja pripremim ostatak sastojaka za ovu moju vinogradarsku riblju čorbu iz Trebinja. Je li ovo sad spremno za kotlić, jeste? Jeste, spremno je za kotlić. To mogu i ja. Sad bih te zamolio, naravno, da stavite kotlić. Koje ribi ne treba puno, jedno desetak do 15 minuta da se obari. Sad je vrijeme da pripremimo povrće. Šta treba ja da radim? Sad bih te zamolio da isečkaš luk. Je li treba sitno? Naravno, sitno da. A ja ću pripremiti mrkvu. Kako mi je Ilija objasnio, dobra vinogradarska riblja čorba ne može da se pravi bez luka. I to dosta luka. Potrebno mi je 4 glavice crnog luka, sitno seckanog, koji ću naravno da propržim. Je li Trebinje je poznato po svojim vinogradima? Naravno, da je poznato po vinogradarima i po vinarima. I ovdje se proizvode jako kvalitetna vina. Za ovu priliku i ovu vinogradarsku riblju čorbu spremili smo žilavku koja je uzgajana, znači vino iz neposredne naše blizine, a to je carski vinogradi. To su carski vinogradi? Jeste, jako poznati. Luk je isečen, šerpa zagrejana, otprilike 5 kašika ulja i luk odmah ide u šerpu. Riblje čorbe, na prvi pogled, izgledaju kao veoma jednostavne za napraviti. Međutim, dobra riblja čorba ima pečat majstora. A ono što odlikuje
kvalitetno i dobro jelo, osim sirovina koje čovjek stavlja i povrće, odnosno začina, je jako bitno da čovjek unese i ljubav u ono što sprema, odnosno ono što radi. A mi spremajući vinogradarsku riblju čorbu, seckajući ovo i pripremajući je, unosimo i dio svoje ljubavi prema kulinarstvu. Dakle, za početak puno luka, odmah zatim i šargarepa. Šargarepa treba da se iseče na kockice. I šargarepa prati luk, pošto pre nego što se doda riba, povrće mora fino da omekša. A pored luka i šargarepe, za dobru riblju čorbu je najvažniji od povrća i celer. Ovde imam koren celera srednje veličine i samo ću ga izrendati. I on ide u lonac sa šargarepom i lukom. I sad, kada je svo povrće u šerpi i lagano mekša, pušta svoje sokove i ukuse, vreme je da se ponovo pozabavim ribom. Ovde imam lonac kipuće vode i tu dodajem ovu ribu koja se marinirala sa limonovim sokom. Ti ubaci to u kotlić, ono je već spremno. Njoj ne treba puno vremena da se termički obradi, nekih desetak minuta, ne više. Ova je riba već spremna, odnosno obarena. Sad je vadimo, da? Sad ćemo nju da izvadimo. A ovu vodu ćemo da sačuvamo, jer ona nam je jako bitna za riblju čorbu. Pa ćemo posle da dodajemo povrće, da. Riba je kuvana. Odmah ću malo ove supe od ribe da dodam u povrće, pošto mi treba tečnosti. A ribu ću da procedim, supu čuvam, jer će mi trebati kasnije. Treba da se procedi, da? Da. Riba mora prvo da se ohladi, jer moram dobro da je očistim od kostiju. Dakle, treba mi samo meso. Sad ćemo izlistati povrće na maslinovom ulju. Malo ćeš da sipaš ulja u kotlić. Laži. Mi za ovu priliku koristimo maslinovo ulje, ono je najzdravije, inače može i drugo ulje. A kao što sam rekao, ovu supu sam sačuvao da bih odmah nalio povrće. I tako čuvam sve ukuse ribe i povrće. Već sada mogu da dodam malo ljute začinske paprike. Jedna kašičica će biti dovoljna. I naravno slatke, nje nešto više. Jednu celu kašiku. Sve dobro promešam. I ostavim da se krčka. Ilija, je li ovo povrće kako treba? Jeste, ono je već dobro da stakla sa boju, luk. Dobro, da stavljam sad čorbu, odnosno supu ovu. Sad ću ja da dodam ostatak ribe koju sam ja već... Očišćena riba, lepo. Ribu sam potpuno očistio od kostiju i kože. Ubacujem je u čorbu. Dobro promešam. I sada je vreme za ostatak začina. Desetak zrna crnog bibera. Lovor.
i jedna kašika suvog začina. Ovde još imam i koncentrat paradajza. Dve kašike su više nego dovoljne. A šta nam je ovo ovde? Nije so? Ne, ovo nam je jedna mala caka koju kulinari često koriste, a to je soda bikarbona. Da bi ovo povrće što se distalo, dobilo kašastu boju i donekle zgusnulo čorbu. Tajni sastojak. Kašičica sode bikarbona. I sad, dodatak koji će ovu čorbu učiniti vinogradarskom, 2 decilitra žilovke. Baš kao i u vinogradu, odnosno u carskom vinogradu, pored Trebinje. Obrane, je li ovo to trebinsko vinogorje? Pa tako da kažemo, ima još u Trebinju puno vinogorja, ali ovo je... Ovo je jedan deo? Jedan deo tog vinogorja i ovde je porijeklo jedne autoktone sorte žilavke. Žilavka. Znači, to je nešto što se od vajkada ovde gajalo? Od vajkada. Prije se ovo, sad se zovu Prijenići, zvala se Župa Vrm, samim imenom. Župa znači da je neka pitomina i umnina. I da je bilo vinove loze i ranije? Vino je vinove loze, dolaskom Austro-Ugarske, oni su to obnovili, povećali, uveli malo noviju tehnologiju i tako da je to sad prepoznatljivo više skoro u čitavom svijetu. Odatle je i ono carski vinogradi? Odavde je Franjo Josip pio vino, kažu. I ovo je možda jedinstven primjer gdje možete susresti zajedno da raste smokva, vinova loza i bor. Jer se sudaraju ova primorska i kontinentalna klima. Sad idemo na sljedeći začin, a to je ljuta paprika. Sušena i sad ćemo mi odlomiti parčiće od ove paprike. Imamo tu avan. Ja bih tebe zamolio da malo istučeš u avanu, pa ćemo da... Jer ovo je, mogu reći slobodno, jedan od glavnih začina za riblju čorbu. Ili znamo koliko je ljut? Pa ne znamo, ljutina je najviše u semenu. Beli luk, obavezan sastojak svake riblje čorbe. 3 čena, samo ću ih zmiječiti. I malo svežeg peršuna. Sve dobro promješam i ostavim da se krčka još nekih 10-15 minuta. Ilija, šta je sledeće? Sad ćemo da sipamo malo vode da pripremamo palentu, znači, odnosno kukuruzno brašno koje je iz Popovog polja. Imamo ovdje, vidimo da se vidi kakav je to kukuruz. To je kukuruz brzac, a dobio je naziv iz tog razloga zato što je... Brz? Da, u septembru kad bi kiše i bujice bile, onda bi to područje bi je sađen bilo plavilo. I sad da bi došlo do odnosno zrenja i do žetve, moralo se što ranije posaditi da bi se on mogao sa njive prije poplava iskoristiti. Da može palenta da se pravi. Da, da, jeste. Voda je spremna, ja ću vam sad dodati malo kukuruznog brašna. Aha, to se pomalo dodaje. Jeste, pomalo i ono se miješa. Da se ne bi zgrudovalo. Da. Je li treba voda da bude vruća kada se kreće ovo ili malo da se zagrije možda? Pa da se zagrije voda, da bude topla. Može odmah svoje ili kasnije? Može, može odmah svoje. Dodat ćemo još malo vode. Treba onako polako dodavati brašno i upored da miješati. Malo brašno, malo vode, malo brašno, ali i miješati stalno. Da. Vinogradarska riblja čorba sa palentom. 500 grama skuše, jedna pastrmka, jedna orada, sok od jednog limuna, 3 šargarepe, 4 glavice crnog luka, 1 koren celera srednje veličine, 5 kašika ulja, 1 kašika slatke mlevene začinske paprike, 1 kašičica ljute mlevene začinske paprike, 1 kašika suvog začina, 2 lovorova lista, 1 kašičica sode bikarbone, 10 grama bibera u zrnu, 2 kašike koncentrata paradajza, 2 decilitra belog vina, 3 čena belog luka, pola veze lista peršuna, palenta, 200 grama kukuruznog brašna, 3 kašike ulja, 8 decilitara vode, 1 kašičica soli.
Pored ove moje vinogradarske čorbe, ja sam po uzoru na Ilijin recept napravio i malo palente. Kažu, tako se tamo jede i služi čorba sa palentom. I moram da priznam da je odlična kombinacija. I na kraju, dah Mediterana u moje kuhinji. Pravo iz Trebinja. Iz trebinskih vinograda. Vinogradarska riblja čorba sa palentom. Jesmo spremni? Spremni smo, naravno. Hoćemo neki hlad da nađemo. Vrijeme je da nađemo hlad i da probamo ovo što smo spremili. Vreme je, Boga. Savski vinograd i da probamo to vino, žilavku uz ovo predivno vinogradarsku riblju čorbu. Biće to naravno. Gozba. Kako da ne. Ne zaustavljamo se, već kao ajkula plivamo dalje u potrazi. Naoštrenih čula i noževa uvek gledamo ispred ka sledećem cilju. Ovaj put taj cilj je...